Hvala, hvala, Tom, hvala. Kao što smo obećali, dakle, Zoran Cvijanović. Sergej Trifunović. Televizijski vodimo dnevnik. U bioskopu smo Balkan, premijera filma Munje, izuzetno dobro priključeno što se tiče zvenjske publike utjeci. Pa fenomenalno, fenomenalno, super. Zanimljivo, nismo odavno vidjeli ovako neki dobar film. Pa dobro, mi smo dali sve od sebe, ono što je bilo do nas, mi smo uradili, tako da. Ne znam, ja mislim generalno navijam za domaću kinematografiju, ali očigledno da je nešto malo škripalo, šta ja znam. Ovo je valjda prvi film koji je sada krenuo iz te neke druge vizure, znači ne bavi se socijalom, ne bavi se velikim problemima, bavi se malim ljudskim problemima, bavi se nekim normalnim životom i čini mi se da je to jedna od nekih tajni njegovog uspeha. Male ljudske priče, međutim velike teme, paralele? Šta ja znam, najlepše je to što se ljudi prepoznaju u ovom filmu, možda je najlepši komentar koji sam čuo, neki klinci u parku su preporučivali jedan drugome da idu u bioskop i ovaj jedan je rekao ko da sam sebe gledao na filmu otprilike, tako da verovatno da je to to. Najbolja hvala. A? Najbolja hvala. Da, najbolja hvala, koju smo čuli do sada. Možda... Ali malo je stručna hvala, zato što to je Milena Dravić je bila na premijeri pa je rekla da, za ove moje mlade kolege da su fenomenalni i da je to nešto što ona ne zna da glumi. A to je i moj utisak, ja ne znam da glumim to što su oni igrali. To je za mene najbolja hvala. A ovo drugo ide svojom, najbolja hvala je 300.000 gledalaca za dva meseca, oboreni svi rekordi, i Lepi sela, i Titanika, i šta ja znam, sad daj Bože da to tako potreje, vidjet ćemo. Puno uspeha dalje. Hvala puno i evo, lep provod u Zrenjaninu.